Pričao si malo pre o radovanju posle gola. Da li si u životu video igrača koji je srećni posle gola od Pipa Inzagija? No, oni mogu i sa zastavicom, ono za korner, da se raduje, uzme, pa je se raduje sam, razumeš. Mi se radujemo svi na jednu stranu, on sam se raduje. Da. Tako da, on se raduje svakom golu. On na treningu se bukvalno radova, zato je Pipo Inzaghi postizao toliko golova i stalno za sve klube u koje je igrao, za Milano, de Juventus, uvek je postizao golove. Tako da, jednostavno, jedan je Pipo. A da je bilo tada vara, ko zna koliko bi ofsajda bilo suđeno? Uvek je bio tu, uvek je, jer je voleo to, imao je izvanrednu kretnju i uvek je bio na ivici ofsajda, a da je bilo vara, sigurno možda pola golova bi bilo poništeno. Koga ćemo iz reprezentacije? Dragan Stojković Piksi, stavio bi njega, ne znam da ga stavim kad nemamo mesta. Jedino ako pomereš iz prolatera nekog drugog za zadnju liniju, a staviš umjesto Zelenovića Piksija? Da. Možda Mihu da stavim. Mihu na štopera. Na štopera.